juče si bio dobro namera, na primer, prema Mije Vrbaškoj. Prema kome? Da, da. Pa si notar da kaže da je prostitutka na televiziji. Ne lažeš ko pas. Ustala sama. Lažeš ko paše. Ti si joj dogovorio za to postoji. Lažeš ko paše. Evo. Hajde, evo, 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 te govorim. Hajde, hajde, sad mi ne, evo, pošto ja imam prvo odima mnogo ženskih osoba, pošto ja jako ružno da tako pričaš ispred njih. Odbrani se, reci, nisam, to je laž. Evo, kažem, ako sam ja ne govorio Mirnu Vraško, pa evo, evo, na primjer, Mirnu Vraško je usta rekla sama. Ako ja nagovaram, po... Govori Aleksandru za priznajemoce prema Kristinu Gulkoviću. To je veče, jutro već. E, vidite, ovako, ovde se kaže ovako, kad se onda postoje dva mjeseca, niko se ničega ne sjeća. Ja samo kažem šta se ovdje govorilo i to ponavljam. E, tu sam ja da vas podsjećam, Mićo. Evo, ako, obini se ovdje to pričalo par puta, ništa novo za Minu, nije rečeno ovdje. Znači, pričalo se i u prošloj znači tako, Mina to nikad ne, Mina ustaje, znači, Mina ustaje i nema to stvar. A nemoj pričati šta ću raditi njemu, znači, nemoj, ne ja što je ustaje, nego ti demontuju te stvari, nemoj poslije pričaš mjesec, dva, ti, znači, demont kaže, ja nisam kurva, to ne radi, ko će da će doći do toga, znači, nemoj pričati šta ću raditi njemu, znači. Ne, ja sam bila kurva i više nisam, jeste zadovoljni.